Od starta svi kreću sa tim da uvek dobiju ono što je najmoćnije, najjače. Svi krećemo sa tim kad bi mogli MiG-29 jednog dana. Ministarstvo odbrane pozvalo je devojke i mladiće da se prijeve na konkurs za pilote Vojske Srbije. To je razlog zašto se ekipa Telegraf RS nalazi na Batajničkom aerodromu i s tim u vezi razgovaramo sa Viktorom Nedeljkovićem koji je nastavnik letenja. Gospodine Nedeljkoviću, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobro nam došli na aerodrom. Gospodine Nedeljkoviću, Ministarstvo odbrane je raspisalo konkurs, kao što sam već i rekla, da se prijave mladići i devojke za pilote Vojske Srbije. Šta je ono što bi eventualni konkurenti, odnosno kandidati, trebalo da ispune i da prođu taj konkurs? Tako je, ovo je druga godina zaredom da je Ministarstvo odbrane raspisalo ovaj konkurs i svi uslovi se nalaze na sajtu Ministarstva odbrane, kao i u časopisu odbrana takođe se može naći konkurs. Ono što bih želeo da istaknem jeste da su opšti uslovi koji bi kandidati između ostalog trebali da ispune, jeste da do kraja ove godine imaju navršenih najviše 27 godina života, kao i da su završili neku od akademskih studija, četvorogodišnjih ili više, ili strukovnih studija, četvorogodišnjih. Kako u stvari izgleda selekcija? Pa selekcija se sprovodi u nekoliko etapa, pošto se momci i devojke koji se prijavljuju prvo procenjuju psihički, zatim medicinski, bezbednosno i kandidati koji prođu ovaj deo se onda upućuju na psihofizičke, medicinske procene za podobnost za pilota. Kandidati koji prođu i ovaj deo, zatim se upućuju na selektivno padobransku obuku kod naših kolega u Niš, u 63. padobransku brigadu, gde oni izvršavaju u toku svoje obuke i dva padobranska skoka. Zatim dolaze kod nas ovde na aerodrom pukovnik pilot Milenko Pavlović i ovde mi sprovodimo sa njima selektivno letenje, gde oni u toku tog selektivnog letenja nalete nekih 10 sati gde mi vršimo ocenu podobnosti uopšte za poziv pilota. Kada bih vas ja sada pitala zašto bi trebalo da se prijavim na ovaj konkurs, šta biste mi odgovorili? Pa ima više faktore koji utiču na privlačnost ovog poziva. Kao prvo, u prvom delu njihovog kursa, odnosno po završetku kursa, oni će odmah dobiti zvanje oficira roda avijacije. Samim tim, oni ostvaruju benefite koje vuče zaposlenje u Vojsci Srbije. Između ostalog, to su naravno sigurna i stabilna primanja, zatim zdravstveno osiguranje, beneficiran radni staž, a čak i mogućnost rešavanja stambenog pitanja. Po završetku, odnosno po završetku kursa, oni još posle toga rade i letačku obuku koju moraju da završe još nekih godinu dana i posle toga dobijaju zvanje i pilota. E, kada dobiju zvanje pilota, tu dolazi do izražaja i taj njihov, tendencija za stalnim usavršavanjem. I to im naravno i ovaj poziv i omogućava. Mi smo tehnički poziv, tako da to sa sobom vuče stalno usavršavanja, stalno obučavanja, kao posledica toga naravno letenje na najrazličitijim vazduhoplovima, na najsavremenijim vazduhoplovima. Sam taj, mogućnost da ispitaju svoje limite, da te limite obukom prošire i da ponovo, živi taj takmičarski duh koji inače u samom pozivu pilota je jako zastupljen i bitan. A sad jedno malo ličnije pitanje, ali to je zašto ste vi postali pilot? Tako je, tako je. Svi mi piloti imamo u sebi to da osim ljubavi prema letenju, osim naravno svi koji dođu ovde i opredele se za poziv vojnog pilota, naravno i ljubav prema otadžbini, ali osim toga, kod nas svih postoji i ta želja za samoisticanjem, za usavršavanjem, kompetitivni duh i to sve ovde imamo. Ovde nam se omogućava da budemo
i individualci koji zaista znaju da, da rade i funkcionišu u timu. Rekli ste na početku da je jedan od uslova za prijavu za konkurs da kandidati imaju završeni fakultet. Da li je bitno koji je fakultet završen ili ne? Ne, nije bitno koji je fakultet završen, ali je bitno da imaju po onom principu Bolonje 240 bodova minimum. S obzirom na to da je i da kažemo određena starosna granica do navršenih 27 godina, to su u principu ljudi koji već možda imaju neko zaposlenje. Kako onda iskombinovati neko zaposlenje sa, da kažemo, obukom pilota ako prođu konkurs? Pa to je procedura na kojoj radi naravno Ministarstvo odbrane i Ratno vazduhoplovstvo i u sklopu toga naravno imamo u vidu da su to sve momci i devojke koji najverovatnije imaju neko zaposlenje, tako da se i same selekcije kao i, i kursevi realizuju u nekoliko etapa i gledamo da to ne bude odsustovanje da kažemo odjednom i da bude duže, a sva ta kraća odsustovanja će Ministarstvo odbrane regulisati naravno sa poslodavcem. Na kojim sve vazduhoplovima kandidati polažu obuku? Kandidati dolaze na selekciju, na selektivno letenje i u toku selektivnog letenja lete na avionu UTVA-75. Po završenom selektivnom letenju kandidati koji budu primljeni, koji pokažu dovoljne dobre karakteristike i budu primljeni na ovo usposobljavanje, zatim lete na avionu Lasta UTVA koji se nalazi evo ovde iza nas i posle toga po završenoj kompletnoj obuci po dobijanju letačkog zvanja oni mogu da lete na svim ostalim vazduhoplovima u zavisnosti od sopstvenih afiniteta, želja, pa naravno i potreba službe. Ivan Gnjajić je polaznik obuke i rešio je da bude pilot. Zbog čega, Ivane? Tako je, pa od malih nogu mi, jednostavno u tom svetu sam od malena. Od malena volim automobile, avione, sa mojima sam od malih nogu dolazio na svake aeromitinge koje su bili i ovaj poziv me jednostavno od uvek privlačio. Zašto si onda upisao financije? Pa takva je bila u tom trenutku situacija. Spremao sam se za Vojnu akademiju, ali nisam iz nekih privatnih razloga nisam otišao na taj konkurs. Sada kada mi se ukazala druga šansa na kraju svega, znao sam da moram da pokušam, jednostavno da je to dugovao sam toliko sebi i morao sam to da uradim. Ti si se prošle godine prijavio na konkurs za pilote i reci mi kako izgleda sada tvoj dan i cijela ova obuka? Pa obuka nam izgleda tako što uglavnom imamo svaki dan po jedan ili dva leta. Imamo najpre pre leta imamo razigru, takozvanu malo, to nam je ponavljanje gradiva sa instruktorom u učionici u boksu. Nakon toga idemo na izvršnu pripremu gde nam se iznose svi relevantni podaci za aerodrom, meteo podaci i razrađujemo neke stvari u slučaju bilo kakvog otkaza i tako. Nakon toga upućujemo se svi na avione, vršimo pregled aviona, palimo avione, zagrevamo, proveravamo pred poletanje, polećemo. Sad, zavisnosti od zadatka koje imamo za taj dan, ili odlazimo u zonu, radimo školske krugove, sad još na početku, vraćamo se i to je to, nakon povratka slećemo, radimo sa instruktorom svaki put detaljnu analizu, ukazuje nam na to šta smo dobro odradili, šta možemo da poboljšamo, koje su nam greške bile da bismo sledeći put to ispravili i odlazimo nazad u učionicu i radimo pripremu za sutrašnji let, ako je planirano. Je li ti teško? Pa, teško je što zahteva jako puno posvećenosti. Ali verujem da tvoja ljubav prema tome to prevazilazi. Naravno, drugačije ne bismo ni mogli ovde da budemo, jer ovde smo stvarno i ceo dan nekad zna da imamo i letove, nakon toga i predavanja. Ovde moramo da spavamo u ovom smeštaju, tako da posvećeni smo maksimalno ovome i da istrajemo u našim namerama. Šta ti kažu, da kažem, devojke kad im kažeš da si pilot? Pa, nismo mi još toliko dugo još u ovom svetu, pa da
tako da nema ni mnogo vremena trenutno za to. Više smo fokusirani sad još da pozavršavamo ovo što imamo, da dobijemo taj čin. Od marta bi trebalo i mi da krenemo normalno da dolazimo na posao, da spavamo od kuće i da imamo malo više vremena za sebe, ali trenutno je situacija da smo ovde po ceo dan, tako da... Da li si malo... bar jednog svog drugara uspeo da nagovoriš da se prijavi na konkurs koji je u toku i da i on postane pilot? Pa znate kako, ovo je baš specifična vrsta posla koja mora baš da se voli da bi se došlo ovde. Pričao sam sa mnogima, ali ne znam šta da vam kažem. A koja bi bila tvoja ključna poruka njima? Moja ključna poruka je da ako neko stvarno voli letenje ili želi da se oproba u letenju, svakako dođe pokuša, ima stvarno mnogo privilegija što se tiče ovoga. Leteće na najmodernijim mašinama, na najmodernijim letelicama, bit će stvarno u društvu velikih ljudi koji mnogo znaju, mnogo iskustva, svi stvarno prenose na nas maksimalno sve. Pored toga imaće naravno redovna novčana primanja, imaće zdravstveno osiguranje, tako da stvarno ima dosta privilegija. I za kraj, reci mi, molim te, da li, odnosno, na kom vazduhoplovu bi ti volao da letiš? Da li bi to bio avion ili helikopter? Pa naravno, od starta svi kreću sa tim da uvek dobiju ono što je najmoćnije, najjače. Svi krećemo sa tim kad bi mogli MiG-29 jednog dana, ali znamo da neke stvari, pogotovo taj zdravstveni deo, ne zavisi baš previše od naše odluke i našeg truda, tako da bitno je da se leti. Sad koji je tip vazduhoplova, to je manje bitno. Znači MiG-29. Ja ti želim da tako i bude. Hvala. Hvala ti puno.